Evo, ovdje smo bili jesenas, sjećate se? Kod bandere nek se popne. Evo ga sad zimska idila. Evo, probat će Slavša. Se više popne od prva, vidi gdje dobro je to. A, teško, ne mere. Ne mere. Skoro isto da A ovo je, gledaj ovo, ukopo se skroz, ukopo se. Više se popne. Ovo je samo, aha. Uvijek skršio je. Ne vidje kako probi led onaj tamo. Evo, da li je ovo da? Jes, kaj vukov okolo kruži. Gledaj, gledaj sad Joa. Evo ga. Ne to, isprav. Ne mogu vam od granja. Ujebote. Ne vidi se, ja. Zaglavio prije, gledaj se kak ide. Op! Opet će prokuvat. Opet će prokuvat, Da zapalio. Hvala ko ga pućio dosta da se zalavio. Ovo stvarno. Ovo nema će da nastaviti od... To, aj popuna je dosta. Onda je krulja dosta. Opet će prokuvat. Hoće. Usio, ovo je nevjerovatno. Ajde, Joe, ajde! Mora, gledaj, ko ništa, gledaj. Joj, ovo snim se. Op, snijeg tamo. Joj, koji snimak, zalazak sunca i džipove, pogledaj. Ne more, previše klitav ovdje, on prokopo se, ko izrobio. Ljudi ovdje bijać, da ih se moći. Ali kako se moćno čuje ovaj G? Hoćemo, ovo izvuče. Zalet, sio kako je. Gledaj Joa. Gledaj tako se, samo raskodnje. Zajebane gume ovi.
Gledaj. Up. Bravo, mora se vratiti. Moći jebote! Ali da ima one gume, ne... Odoš. Ali ona je zale da ne bilo snimiti. Sada. Ona je zale da ne je bilo snimiti. Ali ima moćan zvuk, ej. Gledaj Joe. Samo pun gaz kada mi, gledaj kako skakući. Pa neće, nema da Suzuki uzaći. Gledaj sad slavče. Izgomijem se izvodi. Gledaj. Op, moć. Ujeben ti je bilo.